I dobrodošao još jedan snimak. Ja sam Nexen i danas nastavljamo gdje smo stali u prethodnoj epizodi. Inače, uradio sam neke stvari, dodao sam još nekih modova. Jel mogu ja to odavde vidim? Ne mogu. Mods, imali piše li mods? Ne mogu. Ok, dodao sam neke modove. Dodao sam Bibliocraft koji je tražilo nekoliko vas. To sam uradio. Onda htio sam da dodam jedan drug, Žarkovo pozdrav imaš. On mi je predložio bio da stavim neki kao lucky spawn blok, to vam kao da, to da stvori vam negdje na svetu jedan blok i vi onda taj blok, kako se kaže, uzmete i uništite i onda možda dobijete nešto, možda dobijete nešto loše i umrete, možda dobijete dijamant ili nešto, nemam pojma. To mi se svidjela kao ideja, ali previše se mnogo tih blokova stvara za moj ukus, znači previše blokova, ceo bi se serija sve onda to idem tražim blokove, tako da sam odustao od te ideje. Onda šta sam još instalirao, aha, očigledno kao što vidite gore imam, što ne vidim ništa trenutno na njemu, ja mislim da imam opciju za noćni ovaj gore Raze minimap mod imam instaliran. Šta sam teo, promijenio sam ovu veličinu i to nadam se da ovo nije prevelik, ako želite bude manji recite mogu da smanjim još. Nego šta sam teo, bila je ovdje valjda neka opcija, nešto valjda u font default zoom, samo da vidim gdje to bi. Scale, position, texture, bla bla bla. Menu key, koordinate, da li je to ovdje možda ili je to ovamo, surface options, lightning, dynamic, daytime, ok, nek bude ovako uvek, pošto mislim koja je svrha mape ako ne mogu da vidim ništa. I da, još jedna stvar, htio sam da stavim na hard difficulty, znači što će onda igra bude zabavnija, a i zombi će, oh shit, a i zombi će moći da uđu ovako u kuću, mislim, moći će da uđu u kuću ako otvorim vrata, ali... Ah, goddammit, kud si pošli. Tako, zatvorite vrata, idioti jedni. Nemam vune, jel tako? Nemam vune. To je šteta. Valjda bi da imamo vune. Mislio sam da izađem na krov sada, ali ne. Ništa, morat ćemo sačekamo noć. Šta sam još da kažem? Šta sam još dodao? Dodao sam most creatures, jeee! Sad bi trebalo da ima više nekih bića okolo. Ne znam imamo li primjer odmah ovdje, ne vidim baš pošto je noć, ali dodao sam još bića u igru, znači imamo most creatures instaliran, imamo znači Raze minimap, imamo Bibliocraft, ima dosta modova, ja sam prilično onako zadovoljan broj modova. Ok, ovo je malo dosadno ovdje, ajmo polako. Malo ništa se ne vidi, mnogo zombija ima. Pokušam da probam da se popenjem na krov. Jedan od vas mi je rekao, bunaru, možda ima kao kovčeg na dnu, to bi bilo lepo da pogledam. Možda ako ima neki kovčeg zanimljiv da uzmemo nešto. Imam ja luk i strele, beše, nemam to. Ovaj mač samo što nije otišao, lor, to nije problem. Da, htio sam da... Oh, kostur, zaboravio sam da postoje kosturi. Da vidim samo gdje mi je ona... Peć, jel to bi tamo? Ne mogu ga vidim sada. Koliko li je sati ovo, oko ponoć je sada, dobro, nije problem. Okej, sad samo sekund da vidim gdje im je peć da stanje da se peče hrana. Što će nam trebati hrana. O, gledajte, razvališe vrata. Da, to će biti problem, mi ćemo stavljati čelična vrata na naše kuće. I ja mislim da u Bibliocraft imate stavite kao ključ i slično, tako da... Možda ako stavimo ključ ne mogu onda da provale ili kako to već funkcioniše, to ćemo vidjeti. Ne znam da li je pametna ideja da ostavim to, da mogu da razbijaju vrata, ali mislim da će zabavnija igra da bude malo ako budemo to uradili. Ok, razvalili su sva vrata. Ok, ali znam... Oh shit, vidi ga! What the fuck je ovo? Beži. Oh my god, šta je ono bilo? Wow, nemam pojma šta je ono. Ali uplašilo me. Ok, ne moramo da pravim, da čekaj da tražimo peć. Napravit ću jednu peć u ovoj kućici ovdje. Inače, u ovom selu ću da živim za sada, ići ćemo u avanture istraživanja. Tako da ću ja u ovom selu jednostavno da napravim zidine okolo ili tako nešto. Da čisto utvrdimo selo da bude onako neprobojno i da bude cool. Kao kraljevstvo naše malo i onda ćemo da ovdje ovako se razvijamo dalje, živimo. A ima samo dva uglja. Jedno, peče, osam. Ajmo ovako. A, ups, a ovaj donji ću da stavim.
carrots. A, šargarepi ne mogu. Kako se, šta se šta šargarepama radi? Ja sam zaboravio na to. Ha, mogu li ja jednostavno da jedem šargarepe ovako? Ha, pretpostavljam da možemo jednostavno jedemo šargarepe ovako. Ništa, onda ću da izvadim ovo i da stavim gore, nek peče ostatak, a ovaj jedan otrovan krompir ću da bacim. Ne znam šta radim sa njim, jednostavno. Na. Ok, čujem neke zvuke, pretpostavljam da je to jedno od ovih bića što imaju u ovome... U ovome Moose Creatures, gledaj ga tamo, ne znam šta je on uopšte. Ajde pokušamo da napravimo malo pogodniji teren. Wow, ovo što mi se ne sviđaju ovi zvuci koje čujem. Wow. Šta si ti jebate, gledaj ga. Ok, imam health-a. Onako relativno ok, zamenit ćemo na ovaj mač. Imam armor, onako isto ok, da kažemo ne baš, ali šta radim, dobro je. Ajde ubijem ovog lika. Okej. Okej, ubio sam ga i pokupio neke iteme, nemam pojma da li sam pokupio nešto dobro, sad ću im. Nostimo jednu baklju ovdje, ne vidi se ništa. Sam li dobio nešto od njega, ja? Ne deluje mi kao da jesam, nisam. Okej, to je još zombi, a dobro, ovo nije toliko loše za sad, dobro nam ide, rekao bih. Jel mi još nešto ispečem, stavim nek se ovo peče dok ovo vamo ne istekne. Ok, ajmo malčice samo da izađem napolje. Ovo, nešto leti, ne sviđa mi se. Okej. Okej, what the fuck je ovo, ljudi. Bukvalno nemam pojma šta sve od mobova ima u ovome modu. Znači, znam samo da imaju slonovi. I to otprilike to, zato što sam slona samo sreo. Upalio sam single player, drugi neki svet u kom testiram modove da im da li rade. I vidio sam slona, okej, okej, slonovi. Pretpostavio sam da ima samo običnih, normalnih. Okej, okej, ovo je nešto. Okej, ubio sam, šta god da je ovo bilo, ubio sam ga. Okej, srećom nije ih teško ubiti, bar onako čini mi se da nije teško. E, uspjeli smo sve da ispečemo, da li da ovo sad pretvorim u nešto? Šta meni treba? Treba mi ove čelične patofne. Ajde, naprimo čelične patofne. Želim ovaj armor da imam dobro urađen na početku. To je otprilike sve za sad što mogu da uradim. Mogao bih možda ovdje ostavim jedna vrata. Ah, ovdje pik. Srećom imamo još pikova. Ok, gdje su mi vrata? Znam da imam vrata. Ok, ovaj zombi će dođe pokuša da razbije vrata, ali ne. To ne bi trebalo je problem. A, izalazi mjesec, zalazi mjesec, ono, izlazi sunce uskoro. A ga, vidite tamo izlazak sunca, mislim ne vidite ga, ali je li ovo leteći konj? Wow, ovo je leteći konj. Si li ti Pegaz? Oh shit, napada me leteći konj! Umri! Umri stoko. Ok, nešto smo dobili. Bili smo ledar. Šta je ovo? Ok, ovaj Moose Creatures mod mi se dopada. Ali plaši me pomalo, nemam pojma šta je, sve ome napada me sve redom. Oh, wow, cool. Dobro, to je dobro. To je dobro, a Bibliocraft pozabavit ćemo se i time. Ovo cijelo selo mora se urediti, sve ovo lepo mora da bude. Sve će ovo biti lepo. Prvo moramo da krenemo skupljamo drvo i kamen da bi pravili zidine i ostalo. Ili ne moraju baš zidine da budu, mogli bi jednostavno da radimo, nemam pojma, ogradice okolo, ali želim da ovo bude nešto nalik na kraljevstvo, ako može. Ako može da bude. Zar nismo rekli da ćemo istraživati ono danas? Mislim da jesmo. To ćemo zapravo i da uradimo, samo da... Ćemo li to prvo da uradimo ili da... Okej, ajmo. Ajmo, imam sekiru, imam sekiru, okej. Idemo prvo da istražim onu pustinju tamo, da prođem pored pustinje malo. A valjalo bi da napravim jedan waypoint, da znam gdje mi je ovo selo ovdje. I onda ćemo da idemo posle cepamo drvo malo, pošto će nam trebati dosta drveta. Pa ćemo da odemo da malo strip minujemo, na primjer. Da, u redu, samo da vidim kako se pravi waypoint. Add... Waypoint name će bude selo. Dobro, boja. Aha, boju da meštamo. Boja će da bude...
Ovako. Ok, zašto da ne? Evo red, vidite, sad imamo ovaj waypoint ovdje za slučaj da se nekad izgubimo. Malo mi smeta tu, iskreno da vam kažem, ovako stoji jednostavno tu. To bi valjalo da se možda promijeni. Ja mislim da čak imam i opciju za ovo. Imam opciju da ovo ovdje ne stoji. Samo da vidim, waypoints, mislim da imamo opciju za to. Off, on, back, minimap options, samo da provjerim marker options. Enable, distance, label, icon, marker. Tako, vidite. Sad mi ne stoji mi ovdje na sred, razumijete, grada, ali imamo gore jednostavno na minimapu ovaj rozu kockicu. I mogu da ga uključim u svakom, a u stvari pa koja je point onda? Možemo uvijek da ga uključimo, to je poenta, to sam mislio. Mogu da uđem, jednostavno ide markers i uključim i onda imamo... Onda imamo lokaciju, tačno, pogledamo samo gdje u kom pravcu sveta se nalazi. Samo sekunda, zakoljem koje prase. Dobro, uhvatio sam ipak. Ostak bez mača. Nemoj da si upao u rupu. Beli konji, to je cool. Više mi se sviđaju ovi pravi konji nego oni leteći su bezobrazni. Dobro, tako, ubijemo još koje prase, pravi ono masakr, naprijed ostavit ćemo par prasića da se množe. A mi idemo dalje. Čeo ću ja pređemo u pustinju i da vidim tamo s druge strane što ima, da skupimo malo drveta kad već imamo ovaj... Imamo onaj timber mod instaliran, iako nije baš timber mod, nego lumberjack mod, koji ja mislim radi i funkcioniše samo na nemodovanom drveću. Što nije strašno, ali ono, bilo bi lijepo, mogu da skidam i ovo drveće. U svakom slučaju ne mogu da nađem pravi onaj timber mod, tako da sam koristio ovaj, ali svejedno je, bitno je da funkcioniše koliko toliko. I funkcioniše na onom velikom drveću, što isto dobro. Prvo pojedemo ovo. Okej, ajmo dalje. Okej, ne znam šta je ovo ovdje, ali šta god daje gori. I dobrodošli, još jedan se. Okej. Da, ljudi, desio se ja mali problem i... Fuck. Kako da vam kažem ovo? U suštini... Crashovala se igra, kao što ste možda primetili. Poop. Crashovala se igra. I sad, taj save više jednostavno ne postoji. Nestao je totalno. Onaj na kom smo igrali, ali dobra stvar je ta što... šta je dobra stvar? A dobra stvar je ta što nismo daleko dogurali u igri, tako da ono, nije strašno, okej? Okay? Nije smak sveta i dalje ćemo da nastavimo Minecraft, nismo previše daleko dogurali u onom svetu, tako da nije problem započeti novi svet. Okej, okay, znam da ste ljuti, da ste ono u fazonu, fuck, nek se no, ali ja sam bio u tom fazonu preno sat vremena, pa sam sat vremena pokušavao da popravim save i nisam uspio popravim save, pa sam rekao, fuck it, igramo iz početka. Pošto nisam daleko stigao, tako da nije problem. Inače, moj Creatures mod je izazvao problem, zato što se jednostavno ne poklapa sa jednim od modova koji koristim također, ali nisam siguran koji bi taj jedan od drugih modova bio. Tako da sam odlučio da isključim moj Creatures mod. Naći ću drugi neki mod koji dodaje bića, što je malo, što je šteta zaista, moj Creatures mi se svidio, iako nisam ga u suštini video lepo, pošteno onako, ali nije valjda toliki problem, nadam se da je to okej s vama. Znači, sad ćemo prvo da napravimo osnovni alat, to jest pik, pa ćemo časno da pokupimo ostale stvari, da pokupimo ugalj i ovaj kamen ovdje da bi napravili bolje alate. Znam da je malo bez veze što počinjemo ponovo svet, ali šta da se radi, imao sam ideju onda, okej, okay, ali most creatures mod me zajebao, tako da jebi ga, nešto drugo će morati da se igra, neki drugi mod. Pretpostavljam da će biti ok bez Mouse Creatures mod za startak snimka, ja ću probati instaliram još nešto. Instalirat ću u sljedećoj epizodi Battle Towers mod, to. Možda instaliram jedan Minions mod, se zove, to mi je zanimljivo djelo, možda Minions mod instaliram. Ima još nekih modova, sam zaboravio sam bio da ih pogledam, ali mislim da znam još neke modove koje bi volio da imam, tako da bi trebalo ovo da bude ok. U svakom slučaju dalje imamo moj omiljeni mod trenutno, za ovu lepu okolinu mod i instalirat ću Better Sprinting mod dok ne upgradeujem na 1.7.2 verziju. Ako se pitate zašto koristim 1.6.4 verziju, to je zato što tako, mogu, može mi se.
Nisam nešto mogao instaliram lepo za 1.7.2, pa sam se odlučio ipak da koristim ovaj 1.6.4, tako da ono. Šta će mi trebati još? A ja, mač mi treba. Ovako. Ćemo napravimo dva mača. To je otprilike okej. I onda da poređamo stvari kako mi odgovaraju. Evo, izvinite. Samo poređamo sve ovo ovako lepo. Ok, drvo neka tu i grančice neka tu. Tako, neko ostane taj crafting bench tu za sad. Ovdje bi negdje možda mogli napravimo onu prvu kućicu za noć ili tako nešto, vidjet ćemo još. Možda budemo malo stvari istraživali. Kao što vidite na minimapi, vidite vamo kako izgleda svet. Imamo ovo kao prostranstvo veliko sa desne strane na mapi koje je prekriveno žbunjem. Nisam veliki fan toga, tako da pretpostavljam da neću tu živjeti, ali kroz ovu šumu ćemo da nastavimo da istražujemo. Samo pokupimo još i ovo. Samo ovaj ugljel ću ovo pokupim, pošto mi jednostavno treba. Okej, šta sam još to da kažem u suštini? Ništa, eto, namučio sam se dosta pokušavajući da povratim onaj save, ali jednostavno ne može nikako, tako da šta radim. Ali nije ni problem toliki, valjda, kao što rekoh, nismo daleko stigli, tako da ono, prilike je sve u redu. Ajde pokupimo sad crafting bench i hoću da iskopam onda, pošto sam vidio neku rupu, hoću da iskopam. Ovamo ima neka rupica u zidu, pa me interesuje da vidim šta je. Baš šteta za Moose Creatures, a ne, baš onako delovao kao okej mod. Ako budem našao neko rješenje ili ako neko bude imao sličan problem, a ja uspio da popravim, onda ću možda instalirati ipak Moose Creatures mod opet, ali mislim da Moose Creatures mod ima problem sa ovim mojim stvaranjem svijeta drugačijim, pošto ja mislim da su Moose Creatures stvaraju valjda da li na osnovu terena ili biome ili tako nešto. Ovo ovdje, kao što vidite, nije klasičan neki biom, ali mnogo lepo izgleda, morate priznati, ja zaista lepo izgleda. Još kad ih mogao podržim shadere, to je baš bilo ono, nevjerovatno. To neki od vas su me zezali što pokrećem igru trenutno u 30 frame-ova u sekundi, ali haha, nemaju svi grafičke ljudi. Ja zapravo i nemam grafičku karticu, ja integrisano ne računam kao grafičku, to ti u stvari čip na ovome, kako se zove ona sranje, mislim nije sranje, na procesoru. To u stvari kao grafička, ono i troši tvoj RAM u stvari. Tako da ako imaš 4 GB RAM-a, ti u stvari nemaš 4 GB RAM-a, zavisi koliko ti grafička vuče i sistem i ostalo. Tako da, nadam se da ću uskoro nekad imati bolju grafičku i naravno ovaj... Još rama, to planiram možda da uzmem. Sviđa mi se kako izgleda ovo mjesto ovdje, mada ne bih ovdje živeo, morat ćemo da istražujemo malčice. Jel ovdje pećinica neka mala, ako jeste mogli da vidimo što ima unutra. Ok, ovo je zapravo izgleda ravin. Nismo baš spremni za istraživanje ravina, ali, ajde vidimo. Ok, možda i nije ravin. Mada ne bih ja to istraživao sada još uvek. Idemo ovako u ovom pravcu, idemo ovako obalom, vidite po mapi gore, idemo znači obalom, pa ću da vidim dok ćemo stići. Ne bih živeo u ovakoj šumi, ovo spada u, šta je ovo, ovo je, gdje piše tu, uvek zaboravim, temperate rainforest, znači ovo je kao temperate forest sa ovakvim šumom, ali i rainforest u isto vreme, što znači da je ovako kao džungla, ali od ovog drveća. E, samo sekund, da li ćemo mi da dobijemo cijelo drvo ako radimo? O, oćemo, okej, cool, wow, ovo je dosta drveta. Mogu bih da porušim koje drvo, čisto da imamo dovoljno za kuću ili nešto. Pa, bukvalno, ono, srušim jedno ovo drvo, napravim kuću. Ajde, rušit ćemo samo ova baš veća drva, što vidite, ovo dva puta dva, razumijete, dosta drveta imamo već sada. Imamo tri steka, evo te. Gledam, jes ovo jedan ovaj ugličova ovdje. Jeste, nema veze šta mu radimo, neka. Neka, nije da nam fali mnogo. Sad ću da srušim možda još ove vrbe, mi se isto sviđaju. One su kao onako cool zeleno drvo, to će biti dobro za dekoraciju. Iako što se tiče dekoracije, imamo onaj, kako se zove onaj mod, Bibliocraft. Da, svidio mi se taj mod baš dosta, ako znam da napravim 101. Imam otvoren ovamo internet pretraživač sa receptima, tako da ne bi trebalo, ovo je problem, onako naučiti osnovne neke recepte koje će mi trebati. Ovo izgleda kao neki kontinent ili bolje reći neko ostrvo kao što vidite na mapi.
Što nije loše, ne znam, pitan se samo kakvi su okeani, oh fuck, nemamo hrane, tek sad vidim. To je interesantno. Gledajte dole, čelik. Ej, ali ja ovo igram na normal težini. Options, aj prebacit ćemo na normal za sad. Ok, ostalo je dobro. Na normal, zato što nisam siguran da li na hard mogu da umrem ako mi je energija. Ako nemam, ako mi treba hrane. Mada, jesu ovo ovce? Mislim da sam čuo ovcu negdje. Sad ćemo da pogledamo, samo prvo moram da uradim jednu stvar. Moram da uradim ovo. Tako. Samo sekund. Da vidim da li sam uspio da uradim ono što sam pokušao. Probamo da vidimo. Ok, jesam, odlično. To nam omogućava silazak dole. Samo vidim gdje se čuje ovca. Čujemo ovce ovdje negdje. A evo je jedna ovca ovdje. Još jedna tu. Morat ću da ih ubijem. Da bih dobio vunu. Ajde, dobro, imamo vunu. Još jedna nam fali, što je bez veze. Fali nam jedna vuna, ljudi. Goddammit. Šta mogu ja da pojedem ovdje sad, gledam, ima li neka životinja, vidite li neku životinju bi u blizini, ja ne vidim, ne vidim ni jednu, valjalo bi. Okej, čujem ovce, a evo je ovce, okej. Smijem u vodu da skočim, valjda. Bilo bi malo bez veze da umremo, zato što nemam baš... a da, sad pada noć, fuck. Okej, nije strašno, nije strašno, ovako ćemo da uradimo. Što pada noć, valjalo bi da, ne tako, nego ovako. A, dobro. Valjalo bi da iskopamo ovo gore i da legnemo da spavamo da bi noć prošla. Ostavimo jednu baklju ovdje. Dobro. Morat ću i ovo da uradim. Moram da napravim sebi prostora, ljudi. Ok, sada prvo imamo drvo, ovo ćemo, svo ovo drvo ćemo da pretvorimo u daske. Da ćemo uradimo ovako i onda ćemo gore stavimo vunu. Bed, krevet. Bilo bi fora da prestanemo da budemo gladni kad spavamo, to je baš bilo. Stvari, zar nije to fora ili... Nije fora, ok, mislio sam da jednostavno prestanemo da budemo gladni. E pa da, stavim krevet. Stavim krevet i ubijam se, onda se stvorim tu gdje sam spavao. Jel' tako bi, ili sad ovaj krevet ovdje je sjeban? Nisam siguran. Jesam li uključio ono death? Ako sam death uključio, death point je uključen. Ok, mogu i da se ubijem, znači. Prvo ćemo da napravim jedan kovčeg. Da ću ja da stavim sve svoje stvari. Pa ću da se ubijem jednostavno. Samo da imamo gdje ćemo da stavimo kovčeg ovdje ovako. I onda ćemo sve prebaciti u njega. I trebao bih da se stvorim ovdje zapravo, mislim, zar ne? Tako nešto. Ok, ovo dugo traje. Sad ću skočim sa velike visine. Kad kažem velike visine, mislim ono dva bloka. Respawn. Ok, tu smo se stvorili, odlično. I death screen je isto, ja mislim, uključen. Znači sad kad bih išao waypoint that point, kad... Off on. A mislim da on nestane kad priđete na njega, a ja sam previše blizu, tako da da, to je fora, okej. Okej, sad možemo pokupimo ovo, ova epizoda nadam se neće predugo da traje, nisam siguran koliko sad već dugo traje, mogu bih da proverim, pošto sam zaboravio da gledam koliko idemo već, znači koliko je ovo, 24 minuta, pa dobro, nije strašno, može još. Ajmo sad siđemo dole, onaj ravin, želim da vidim šta ima sve dole. Pre nego što tu radimo, zapravo ostavit ću svo ovo drvo, nema potrebe da ga nosim sa sobom. Ponećemo mač, tačnije oba mačeva, mačeve nosimo lopaticu, nosimo i to, i ovo, može i baklje. Sada ćemo ovo da konvertujemo u štapiće. Ćemo da napravimo ugalj, tačnije baklje, i onda stavimo ovu sekiru dole. Valjalo bi da napravimo još jedan pickaxe. Što je neobično, mislio sam da imam još jedan pickaxe. Vrlo je moguće da ovdje u kovčegu, tu je u kovčegu, znao se. Okej, nema veze. Nema veze, ovdje ćemo morati da uradimo jedan waypoint. Add. Kućica početna, kućica 1, eto, nek se zove tako. Ove boje može ovako bude waypoint, ajmo sad bude
da bude ovakav, na primjer. Da. Back i onda ćemo samo ćemo duramo još ovo, znači marker disabled, okej. Pa mogu da ga uključim kad, ako mi neka baš zatreba, ono čisto znam da je, pošto ne volim da mi stoji na sred ovako bilo nečega u vazduhu, ne volim da mi u vazduhu stoje markeri, tako. Samo da vidimo gdje bi ono, to je ovamo bilo, vidi se i na mapi lava, tu, znam da tu znamo da je onaj ravin ili šta god da je, ja mislim da je ravin. Je li tako, je li bilo ravin? Jeste, ravin je. Oh, wow, malo da padnemo ovdje, da ćemo pazimo. Prvo ćemo se zaustaviti ovdje, pošto sam video ugalj i čelik koji nam treba. Ovo neće biti problem. Pokupimo nešto se malo mračno da vidi, pa ću stavim jednu baklju. Inače, dosta, mislim, nije dosta vas, ali jedan je rekao kao da stavim brightness na bright. A neću to uraditi iz prostog razloga, zato što bright izgleda ružno. Ok, ljudi, ružno izgleda na bright Minecraft, jednostavno. Na mood izgleda onako originalno kako treba se igra, pa ćemo na mood i da igramo. Sada da neću pasti. E, dobro. Umalo da ga ugledao sam ga, ja sam teo da pogledam u njega, srećom nisam, pošto nemam način da se odbranim od njega sad. Imam li waste block? Nemam waste block, morat ću ja koristim ovo. Ajmo tu da stavimo jedno, i onda ćemo da stavimo ovako ovdje. Sad mogu na miru da pokupim čelik. I dalje mi je žao onog sveta, pošto je bio cool svet, ali ovaj svet je isto cool, tako da nemojte, brinete ljudi. Uskoro ćemo biti na stupnju na kom smo bili u onom svetu, iako nismo daleko uopšte stigli ništa, ali svejedno vidjeli smo ono selo i bilo je kao cool. Znam da bih trebao zaustavim vodu, da ne bih trebao ovako se spustam dole, ali šta raj. Ok, znači ovoj pećenici ovdje nema ništa. Mogu, znam da na minimap mogu da stavim kao da vidim pećine samo, i to je veoma korisna stvar zapravo. Ok, ova voda malo smeta, baš. Pokupimo časom ovaj ugalj, pošto uglja nikad dosta, znate kako je. Znate kako je to, bar u početku, kasnije ćemo moći da preskačemo ugalj, ali za početak valjalo bi da imamo neki stack uglja. Da znamo da smo dobri. Čisto ćemo malo dobiđemo ovaj ravin i to će biti otprilike kraj ove epizode. Što treba veseli da mi dođe i da snimamo još nešto. A i kasnije treba da idemo u grad, a i posle toga treba snimam još nešto. Ok, ne moramo sve pokupimo, neću vas mučiti mnogo, gledajte kako kopam ugalj. Sad vidite, treba sam zaustavimo ovu vodu, ovo će bude komplikovano malo. Dobro, nije toliko strašno, ali sve jedno. A vidite, ovako udat ćemo da izađemo. Pa ćemo onda ovo uradimo. Ovako, pa ćemo onda da ovdje jednostavno isplivamo gore, ako može. Ajde da vidimo sada. Ovdje ima još uglja, ali ne interesuje me taj uglja, nego mi interesuje onaj čelik gore. Pa sad zanimljiv način da dođemo do čelika bi bio ovaj, napravimo kao stepenište, razumijete? I onda usput skupljamo materijale, a i penjemo se. Inače vidimo onog zombija, ako se pitate. A on će vjerojatno da umre pre nego što me stigne. Ili možda neće. On je neki uporan zombi. Umreće on uskoro. Tako, umro je. E sad, bilo bi fora da zapravo Moose Creatures nije zajebao Minecraft, nego da ga je zeznulo nešto drugo. To je bilo baš onako smešno. Spostavi se da Bibliocraft ne radi, da mogu da koristim Moose Creatures. Yeah. Ok, samo otprilike ja procenim gdje se to nalazi. Ok, samo ovuda nastavimo. Stižemo do čelika. Evo ga čelik. Jeste, koristio sam upravo pik na zemlju. Nemojte se ljutiti. Dobro, taj čelik da pokupim. Mislim da sam vidio još čelika gore. Sad ću provjerim. Samo da vidimo gdje je još čelik. Evo ga gore. To mogu i da oborim. Uhvatio sam ga. Je lepo. Znam da ranije je bilo teško ovako uhvatiti blokove koji padaju, to je bilo skoro nemoguće. Još tamo čelika imamo, da sad možemo, ja mislim da se popenjemo do njega, jednostavno potrošimo malo, opa, ne čelik, nego ovaj cobblestone ćemo koristiti ovdje.
E, okej. I volio bih pokupim ovu zemlju, u stvari zemlja nije loš materijal za trošenje kad vam treba. Dobro, sad već možemo i da se popinjemo načisto. A, već smo stigli, okej. Za početak ćemo... Znači, nećemo odmah da nađemo mjesto da ćemo pravimo kuću, iako imam dovoljno drveta ono da napravim dve kuće sada, ali... Ali u početku ćemo da malo istražimo svet, da imamo, pošto vidite kakva je mapa, ne želim da živim u šumi, onako... Mislim, ne baš u nekoj velikoj šumi, dok pronađemo neko cool mjesto ili možda nađemo na neko selo ili nešto, tu ćemo se tu i nastaniti. Oh, shit, creeper. Okej. Okay. Okej, okay, dva creepera, dobro. Zašto da ne? E, tako, sad on ne može da se popenje. Pomislio sam da će pući na sekund ovdje. Srećom nije pukao. E, okej, okay, ja mislio sam već više ne bi trebao da može da izađe odatle. Preostavlja nam samo ovaj jedan creeper ovdje. Ja se sjećam vremena kad sam tek počeo igra Minecraft, kad su creeperi bili ono kao bog neki, evo to ono bilo nemoguće ubiti, znači... To je bilo čudovište kog su se svi plašili. A ovog dole creepera izgleda odnela voda daleko, tako da ne moramo se plašimo njega. Ah, kademet, koliko vas jebote, kako creepera možda ima? Gledaj, opet dva creepera, stvarno. Wow. Okej. Okay. Jedino da se ponadamo da će opet upasti u vodu. Oh shit, gledaj, ovo ima prolaz ovdje. A, nemoj da pukneš, nemoj da pukneš. Nemoj da pukneš, nemoj da pukneš, ne! Ah, oh, fuck, wow. Živ sam i dalje što je lepo, ali, ono, jedva. E, okej, okay, nema više creepera, jel' tako? Bukvalno su bila četiri creepera ovdje u mraku. E, dobro, polako, pažljivo istražujem, gledaj, na kraju nema ništa ovdje. U stvari ima nešto. Ha, koji li ovo blok, nisam siguran šta je ovo. Ovo je nešto vratno što je dodato u ovom modu što koristim. Uopšte nisam siguran šta je ovo, da li ovo baš blok ili... Ok, ovo jeste bio običan blok, samo prekriven sa mahovinom nekom. Okej, okay, ovo je neka, jeste, ovo je mahovina. Okej, okay, to je zanimljiva stvar, to možda se koristi za dekoraciju, lepo. Ajmo sad pokušamo se vratimo nazad i da završavamo polako epizodu. Na isti način ćemo se vratiti. Baš smo ovaj put napravili i krevet, ono imali smo ovce, odmah to je korisna stvar. Morat ćemo ponesimo krevet sa nama, doduše kad budemo krenuli da istražujemo dalje. Evo, opet pada noć, zar smo bukvalno 10 minuta bili dole, da li moguće? Ok, hvala vam puno što ste gledali ovaj snimak, nadam se da vam se svidio, ako jeste naravno ostavite like, komentarišite, subscribeujte ako niste, shareujte ovaj serijal, izvinite još jedno što sam uspio zajebem ovo nekako, ali šta radim, dešava se. Ja sam Nexen i do sljedećeg puta, goodbye.